Iz druge partije održavanja kanala od preostalih sredstava biće očišćen kanal Rogoz koji je obložen kamenom, a gde mogu da pristupe mašine, kaže koordinator štaba za vanredne situacije grada Pirota Sreten Savov. To je nekih 150 metara, nekih 50 metara uzvodno od ovog mosta i stotinjak metara nizvodno. Tad procenit ćemo koliko to košta, još uvijek nemamo konkretnu cifru, procene su u toku. Znači, bit će ova i vidjet ćemo još neki manji potok da se uredi, jer tu nekih 516.000 imamo na raspolaganju. Koliko ovde, može još neki manji potok i to će prilike biti to. Dakle, to su radovi manjih vrednosti i to se završava brzo, ali opet moramo da sprovedemo javnu nabavku. Saradnja meštana sela i naselja, ali i građana sa lokalnom samoupravom i javnim preduzećima je veoma dobra, ističe Savov. Prvo, čisti se i održava se sredina. Sad govorim uopšteno, znači ovde sami meštani i preko javnih radova, udruženja građana, održavaju ovaj kanal čistega. To privode kraju. I govorim generalno za sve lokacije koje se rade po Pirotu. Održavanje sredine, to rade ljudi koji dobijaju nadoknadu plate za tih 2-3 meseca koliko su angažovani. Dakle, redovno održavanje sredine, angažuju se ljudi koji su socijalno ugroženi, ne rade i angažuju se građani u toj sredini da i oni učestvuju u čišćenju i održavanju sredine u kojoj oni borave. Dakle, veoma je značajno da se ovo radi. To su uvek neki manji poslovi, ali na više mesta, tako da to se zaista vidi velika promjena. Završeno je uređenje i čišćenje kanala u selima Barije Čiflik i Vlato, Sukovski potok i reka Klača kod Cerove.